Ne samo što je ekonomista, nego što je Sandra neko ko se trenutno usavršava na specijalističkim studijama za sport i fitness, a to se upravo tiče naše sljedeće teme i opet ćemo sve tri da gledamo tebe kada pogledamo o čemu se radi, zato što bismo voljeli da čujemo tvoje mišljenje o tome. Da pogledamo našu sljedeću temu. Iako svi znamo da formula za gubitak viška kilograma glasi manje hrane, više kretanje, mnogi traže čarobni štapić koji će im omogućiti da smršaju bez muke, brze dijete, preparate i tablete. Naučnici upozoravaju da potrošači ne samo što bacaju novac na neefikasne proizvode, već i ugrožavaju svoje zdravlje, pa ipak statistika ukazuje da im pribjegava 1 od 5 žena, preko 14% tinejdžerki, preko 20% djevojaka od 19 do 20 godina. Kada su tinejdžerki u pitanju, studije su također ukazale da skoro 63% koriste nezdrave, a 22% izuzetno nezdrave metode kontrole tjelesne težine, dok su kod dječaka ovi procenti prepolovljeni. Posle sve ove najave, ja ne ostaje mi ništa drugo nego da kažem da sam stvarno pobornik zdravog života i ne mislim da se ništa brzo može postići u životu i sve ono što je brzo postignuto, to se niti poštuje i nekako nema draž. Mi nismo ni postali ni punjački preko noći, nego smo jedan dugi niz godina jeli, tako da sada treba da imamo dugi niz godina kada ćemo da jedemo ono što smemo da jedemo i naravno se bavimo fizičkom aktivnosti. Ali Sandra, da te prekinem, koji god časopis da otvorimo, koju god emisiju da gledamo, dobijamo more savjeta, koja je sada dijeta in, kako treba da se hranimo, kako treba da vježbamo. Trčimo, sjećam se da si mi ti jednom rekla, uopšte aerobik nije dobar da smršaš. Nemoj da ideš na aerobik. Ja znam da jako puno žene ide na aerobik da bi smršalo. To je dezinformacija. Dakle, možemo li da čujemo? Na aerobiku se rade anaerobne aktivnosti. To su aktivnosti bez prisustva kiselnika. Vi ako hoćete da smršate, vi morate da imate aktivnost aerobnog karaktera. Dugo vremenski, a da bi se topile vaše masne naslage, koje su stvorene godinama, za njih treba proces. Taj proces topljenja nastaje posle dugotrajnog trčanja koje je uz prisustvo kiselnika. I to svi znaju. Kada odete na aerobik, vi nemate takvu vrstu aktivnosti. Vi imate aktivnost koja zateže vaše telo. Ja sam se celi život bavila rukometom i uvek sam imala problem da dostignem neku idealnu kilažu. I pitali su me, kako Sandra, pa ti treniraš prepodne 2 sata, treniraš popodne. Ali to su anaerobne aktivnosti u kojima moje telo se aktivira na drugi način. Tek posle završene karijere, kada sam ja mogla sebi da priuštim, da odem u šumu ili ne znam, na traku, sve zavisi od vremenskih uslova, i da trčim preko 45 minuta, između 45 i sat, govorni tempo se zove taj tempo, a možete da izračunate koji je taj vaš puls u kojem vi trčite, između 60 i 70% intenziteta, dostigla sam do ono što sam želela. Tako da sve ova pomagala, ne mogu da kažem da ja nisam pribegavala različitim tabletama, ali izuzetno topljačima masti koji se piju pre te aktivnosti, gde bih ja napravila da prilikom moje aktivnosti dođe do brže razgradnje. Ništa što je brzo, prosto ja ne verujem to, skinite za 3 dana, skinite za 7 dana. Žene su sklone tome da probaju da nekako se povrate i da sebe izmaltretiraju, a posle efekat niko ne razmišlja šta će biti posle tih 7 dana. Željan si svega i onda još više jedeš, a onda si tek nervozan. Zamislite nekoga koji je 7 dana se izgladnjivao i sad ne može da buzda svoju želulju za hranom, on sebe ne može da voli. Znači ti si i onda kontri za svoju porodicu. Tako da smatram da je ovo opet novac, opet čista zarada. Žene su najbolji, preko žena možete da zaradite, da li za celulit, da li za skidanje kilograma, sve to što je... Sve. Ali gdje god pođete u bilo kojoj apoteci i sad ovim drogerijama, postoje cijeli štandovi, tableta za mršanje čajeva, za mršanje smjesa raznoraznih, ne znam ni ja. I stvarno su ljudi brzo... odluče to da kupe i da to koriste, ali ja sam jedan od slučajeva koji neke od ovih metoda nisu dali rezultati, iako jesu, to je bilo nešto onako kratkotrajno, tako da...
Ja nisam za suplemente. Nekako uopšte mi ne ulivaju povjerenje sve te markice i sve ono što deklaracije i sve ostalo. Tako da bi baš, ne znam šta bi trebalo da se desi, pa da neki suplement mene zainteresuje, stvarno mogu da povjerujem da pijem. Imam osjećaj da sve što je u prahu, tableta, kapsula i sve ostalo, ne osjećam se dovoljno sigurno da to unesem u svoje telo kao što bi bila hrana. Ja znam i da sa hranom imamo toliko veštačke hrane, tako da mu dođemo bukvalno na isto. Ali opet mi je lakše da pojedem možda i neku, nazovi, veštačku hranu nego da uzimam tablete i s tim da probam. Ali da se stvarno može nešto riješiti sa tabletama i tim preparativa, pa ne bi bilo gojaznih ljudi u svijetu uopšte, jo? Ja sam pila tablete protiv apetita kad sam se prvi put malo više ugojila i smršala sam fenomenalno. Ali ovog trenutka kad sam prestala pijem tablete, moj se apetit vratio, ja sam vratila duplo više nego što sam imala. Tako da valjda, mislim, nikako da naučimo da nema te prečice. Jednostavno moraš da promjeniš čitav način života, ali isto tako ne bi toliko ljudi imalo probleme da je hrana samo za prehranjivanje. Hrana ipak daje strast. I neke emotivne... Užitak. Hrana je strast. I strast, i utjeha ponekad, i riječ protiv dosade ponekad. Znaš, ono, kad trčiš po kuhinji i otvaraš i gledaš šta ćeš da nađeš da jedeš. Mislim, onako malo panično. Ili kad ideš na drugi kraj grada, jer tamo ima baš ono da, što si poželjela. Strast. Da, jest. Ne znam, ja hranu doživljavam kao strast, jer prosto mi da onaj užitak koji ne može nešto drugo da mi da. Naravno, postoje i neki drugi užici koji su jedinstveni sami po sebi, koji ne bi mogli da se porede, ali je hrana stvarno jedna od njih. Ono što je jedino važno, zdrav način života treba da bude naš život. Mene često pitaju, i kad je kraj tome? Nema kraja. To je problem. Da. I kad prestaješ? Da. I ja stalno čekam taj kraj. Koliko treba? Dva mjeseca, tri mjeseca, kako ću izgleda ovako? Nema kraja. Taj zdrav način života treba da bude naš život. I da nam ne bude, a sad moram ovo da radim. Ne, nego da nam to bude zadovoljstvo. Jer nismo se svi rodili sa nekom genetskom predispozicijom da imamo idealnu težinu ili da imamo malo povišenu. Samo mi nije jasno zašto sam jedino ja u mojoj porodici morala da se rodim bez te predispozicije. Nisi imala sreće. I sreća je, sreća je mnogo važan faktor. Zašto svi drugi mogu šta hoće, samo ja ne mogu, ali dobro. To je bilo to što smo vam pripremili za večeras. Želim da se zahvalim Kontesi u kojoj se trenutno nalazimo. To je, dakle, izložbeni prostor firme koja se bavi uređenjem interijera, nalazi se preko puta Delta City centra u Podgorici. Mi se ne vidimo sljedeće sedmice zato što je izborna noć, tako da emisije 100% neće biti, već se družimo ponovo u nedjelju 21. a repriza ove emisije noćas u ponoć i sjutra u 13 časova. Hvala vam što ste bili sa nama, uživajte u ostatku večeri, naravno uz program Atlas televizije.